pri donosiš? Ovo je pred graj. Deset godina cvet graj. Norego, Norego. Jesu nam došli Amidžirci? Ne znam, Amidžirci. Po bizdu. Ja se osjećam bolje, malo osjećam bolje. Ajde, šta se sam Milo? Gledaj, baš. Milo je ti to je top, Давай, давай, дай. Пусто је човека да подјели велике буџете. Драга елито, вечерас ће у вашем граду бити организована журка. Шаљемо вам новац за вечерашњи провод. Одабрани ће добити по 500 динара, а свим осталим учесницима ће вођа након овог писма поделити новац. Vođa to će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. I gledaoci i veliki šef moraju videti ko dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i pića, ali ćete sve što želite da popijete i pojedete morati da platite. Pozdrav veliki šef. Hoće biti da bude besplatno šefe. Za rođendan velikog šefa, 31. maja, ko doživi? Čekaj, čekaj, čekaj. 500. 300. Ko je čistio? Terza, Milica. Nije ovo 300, nije ovo 300. Nije 300, ovo je 100. Nije ovo 100. Sto to, evo će. Ne. Ovo izvim. Meni da je. Evo. Daj za Milica. Evo. Daću vam, daću vam. Daću vam još 200. Čekaj. Evo ih 200. Ko je čistio? Ko je čistio? Daj, dođe. Ja sam čistio. Marko, mi šminkar, ja sam čistio. Ko je čistio? Šminkarnicu, ja i Marijana. Mileni, daj. Gde mi je da daću Mileni, imam ja para. Što bilo da je sam dobio. Samo jedno pitanje. Očekaj, ovo sam. Marko, a zašto mi iz... Za tebe i... Što bilo? Ma daj, bilo. Daj mi za Irinu. Znam da sam dobio samo. Irinu, a? Daću ti 100 još dinara, bre, imam pare. Evo ti. Drži, Mićo. Drži, evo ti. O, baš ne. Ko još nije nikdo? Ja. Ja sam čistio. Ko je? Još. Evo nama još po 500. Treba za Teo, ja ću uzeti za Ljubo. Šta? Ne, ovo su naše. Naše. Daj meni, moje i za Teodoro. Sajim se, ne treba mi ako... Kome još? Mi daj, uzmi za Miljana. Nisam dobar s njom. A, dobro. Za Teo i za meni. Jesi ti uzao meni su? Daj meni. U stvar, znaš što joj reći? Ja nisam. Reći neko je zola da njegov budžet u danu tebi. Kapiraš? Dobro. Šta je? Pareš. Drže, Vivien. Šta hoćeš ti, hoćeš još para? Daj vam. Ajde, ajde, ljudi, slobodno, možete. Maki? Gotovi, ja? Da, nego ko još u odabranima lepte jebo? Ja jebo, još